Ka, e, sad će. Doslovno se sam, nisam ga ja. Ovo je uuuu. Ovo je ovdje. NE! Oh fuck. Jeste to nas gradi? Sedika, jel? Vidješ onaj skatepark tam? Da. Preko to toga sam se jumpao na roof. Da. Čekaj! Ja se zastiram na... Tišan. Moć boga. Evo ga, dom. Fegon. Evo ti diga. Za nije dobro. Kaka skin. Ne reš da može pozi... Ne, ne može. O, okej, okej. Propao se kroz me. Propao se kroz me. A, evo ga. Pozdrav. E sad ja moram hitit s balkona. Idem da ja dole. Headshot. Kradio ovo, kradio ovo! Ti si tu kao šinčaš. Da. Šta to podradite s mojim autom? Insurgen. Ale možeš li prokurati? Wow, wow, fuck. Nemoj, jebem ti. Nemoj. Čekaj. Lakano. Kak se skrina? Ovdje. Udis. Iskreno ne znam kako ćeš ovo landat. Neću. Ovo je Dine 11 ćemo napraviti. Dine 11 je Diamond Casino. Čekaj, gdje ste vi? Ne, neki lik, e, krešit će se o mene. Ide se, krešim!